Prošle nedelje sam testirao BMW E60 i zanimalo me kakav je njegov direktni konkurent iz tog vremena, Audi A6. Ljudi, evo ga Top Speed iz juna 2004. Sećam se kao juče da je bilo kada sam čitao o novom Audi A6, odnosno o ovom koji je danas na testu. Pogledajte koliko je to tada dobro izgledalo. Ja sam se odmah zaljubio ovaj auto. Mogu vam reći da me ta zaljubljenost i dan danas drži što se tiče ovog automobila. Evo ovdje sam čak nešto, toliko mi se svidio da sam sekao nešto ovu sliku da bi zalepio negde ovaj na zidu u sobi. Još tada sam kao klinac voleo dosta automobile. I ovaj, to je bio pravi novitet, to je bio pravi novi model, a ne ovo kao danas. I hajde da vidimo kakav je ovaj Audi posle 14 godina od premijere. Pun gaz. Pogledajte ovo. Pogledajte kazaljku. To je stotka već, hajde nećemo previše stoje. Ja ne bi skidao nogu sa gasa, ali hajde neću da preterujem dosta, Nemanja. Inače, prvi A6 predstavljen je 1994. druge generacije 97. a ovo je treća generacija Audi A6 predstavljena 2004. proizvodio se do 2011. Facelift je predstavljen 2008. godine, proizvodio se kao limuzina koju vidite i kao karavan. Inače, taj karavan je zauzeo prvo mesto na mojoj top listi najlepših karavana. Kao što sam prošle nedelje bio oduševljen izgledom BMW E60, tako sam i danas oduševljen izgledom ovog Audija. Pravi muški auto, masivan, moćan, brutalan u svakom smislu. Svaki detalj na ovom autu mi se dopada, plus da dodam da ovo nije S-Line, tako da ovo može da izgleda još bolje. I kada bih uporedio ovaj auto sa BMW-om E60, oni meni podjednako dobro izgledaju, podjednako sam oduševljen i sa jednim i sa drugim. A Mercedes V211 kao njihov treći konkurent iz te generacije, iz te klase, zauzeo bi treće mesto što se tiče mene. Eto, predstavljen je malo ranije, 2002. pa možda zbog toga. Posebno mi se sviđaju farovi sa projektorima, zanimljivo, oni su deo dodatne opreme, nije ih svaka A6-ica imala. A sviđa mi se i to što ima dosta hromiranih delova na autu, kako na masi hladnjaka, tako i oko prozora i na bravama i još na nekim mestima. Danas na testu Audi A6 iz 2005. godine, 3.0 TDI V6 motor sa 225 konjskih snaga. Bože, kakva je ova ždaja bila te neke 2004. 2005. a boga mi i dan danas je. I hajde vidimo kakav je ovaj Audi unutra. Evo ga ključ, skakavac, svakako bolje izgleda nego onaj prvobitni ključ kod BMW E60. Evo, tu su tri funkcije. Ovo je zanimljivo keyless go ključ. Vidite auto ako je zaključan. Evo sad ćemo da dođemo i bravo, samo, znači jednom ovako i još jednom i otvara se. I evo kako sam ušao u auto, odmah jedno iznenađenje. Ja vidim sve je ugašeno, čujem radi ventilacija, duva, pogledajte, znači duva lepo, onako hladno, prijatno. Zašto duva? Ne znam da li čujete, evo mikrofon je tu. Zato što ovaj auto ima solarni šiber koji ima funkciju da puni akumulator i da uključi ventilaciju kako auto nikad ne bi bilo
toplo, da uključe, verovatno uključe kada temperatura dosigne određenu vrednost u samoj kabini, dakle uključe verovatno nekih 20 stepeni i vlasnik kaže da mu se dešavalo, čuje se ispod haube da radi nešto, kaže komšije ga zovu, jao nešto ti radi, si ti ugasio sve u autu, šta kako, i on ma ne, kao to je solarni šiber, i on kaže stojimo auto nedelju dana na suncu, uđe onako unutra bude prijatno. Također, kad uđete u ovaj automobil, pošto je keyless go ključ, dovoljno je da pritisnete kočnicu i da stisnete ovo dugme ovde i da upalite auto. Evo vidite, pali se odmah, a gasi se novo ovde dugme. Kao što sam uradio u testu BMW-a E60, odnosno pokazao šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa u interijeru, tako ću raditi sa ovim autom i krećemo prvo od komponenti interijera koje ostavljaju pozitivan utisak na mene. Prva pozitivna stvar jeste što sve ostavlja utisak kvaliteta, utisak da je ovo skupo. Za što god da se uhvatite, naići ćete na prijatan i kvalitetan materijal, kako ovdje koža, tako i ova plastika mekana, vidite sve i tu je čak mekana plastika. Sviđa mi se što se zaista osjeti klasa, isto kao u BMW E60, čim sednete znate da nije ovo neki, ne znam, polo ili golf. Druga stvar jesu sedišta, ali odmah da kažem, ovo je dakle 3.0 TDI, ali nije S-Line oprema, nego oprema sa akcentom na udobnosti i komforu, nema kože, možda još bolje, jer nije baš prijatna koža po ovim vrućinama ako nemate hlađenje sedišta, ali zato ova sedišta imaju jako kvalitetan i prijatan štof, one su skroz električne, evo da vam pokažem, sve se podešava preko ovih ovde dugmića, naslon, pumpanje lumbalnog dela. I generalno mislim da su ova sedišta idealna za neki duži put jer su prijatno mekana, nema onih oštrih bočnih potpora, mada ne bi se ja bunio i u onim S-Line sedištima dubokim, onim sa alkantarom, onim kadicama. Treća stvar jeste ergonomija i položaj za upravljače. Mnogo mi se sviđa što je centralna tabla ovako malo zakrivljena kao vozaču, što se tiče utisak kao da ste u kokpitu, jako se lepo sedi podignut ovaj centralni deo ovde sa menjačem i svim ostalim komandama. Stavite ruku tu na naslon i sve vam je na dohvat ruke. Vidite kako je bukvalno ovde ovo odvojeno od suvozača, kao da ste komšije, dignete ogradu i kaže zdravo komšija, nemam ja ništa sa tobom. Evo kako sve više sedim u ovom autu i pokušavam da nađem nešto što mi se ne sviđa, ali ne uspevam, sve mi je nekako po ukusu, po meri, posebno ovaj deo ovdje, znači ovaj bruka kako su dobro odradili, znači ovaj centralni deo, pokazali su i BMW-u i Mercedesu kako to treba da izgleda, mnogo je ludo, moćno, posebno za tu neku 2004. petu godinu, ali evo vi pišite u komentarima šta vam se ne sviđa u ovom interijeru, a šta vam se posebno sviđa, a ja ću vam pokažem komande i još neke zanimljive stvari kod ovog auta. I da vam pokažem komande, neke ću samo preletiti zato što imam mnogo nekih koje želim da vam pokažem, evo vidite ovdje, znači elektroprozori svi, elektroretrovizori, otključavanje, zaključavanje, ovdje se otvara gepek, čak to kad se povuče, skroz se podignu vrata gepeka, ovdje je plava za svetla, malo mi je previše, eto to mi se ne sviđa, previše obična plastika. Na samoupravljaču, evo ovdje imamo recimo za muziku, aha, Nataša peva, dobro je Nataša, nije toliko, šalim se, a ovdje za tempomat, idemo dalje. Prvo da vam pokažem kako je urađena klimatizacija, jako dobro, jedno od najboljih rješenja, odnosno na BMW 60, ovo su nebo i zemlja, znači baš dobro, izgleda i pogledajte sada. Ako želite jačinu ventilatora da podešavate, znači vi kliknete tu i podešavate jačinu ventilatora i to se sve prikazuje i ovdje na ekranu, baš dobro izgleda, priznaćete. Ako želite, ne znam, grejače sedišta, opet vi podešavate i tu vam se prikazuje i prikazujem se tu, daj da isključim da se nistopim, jednako sam se skuvao. Znači, tu je ovaj ventilator, ovdje je, dakle, gledate gdje će koja zona. Isto tako je, dakle, i za suvozača, znači dual zone, šta sam sad, auto, ajde samo malo da smanjimo, da ne smeta kameri. Birati imate autorežim i za vozača i za vozača, tako da je to. Tu su grejači, tu bi trebalo vjerojatno da bude hlađenje, ali ovaj model nema.
dalje. Ono što je malo bez veze, to je kod nekih Volkswagen i to vidite, znači ovo je Econ režim, tek to kad uključite, ja mislim da se uključuje obična ventilacija, a inače ovako standardno radi klima. I hajde vam pokažem i ovaj infotainment sistem, sve se radi, on nije touch, znači sve se radi preko ovih ovdje komadi, koliko je ovo dobro odrađeno, mnogo mi se sviđa. Pogledajte, evo recimo, zavisi šta je uključeno, evo sad je radio, znači tu je radio, ako prebacimo na info auto, pojavljaju se info i onda zasvetli ovo ovdje, jako to dobro noću izgleda. I hajde da vam pokažem kako u suštini, znači imate ovaj centralni ovdje kao scroll, ovdje je back dugme, ima, dobro, ovdje su neke kao prečice, ovdje se pojačava, recimo, jako dobro, ima i na volanu, ima i tu, zasebno je, ovdje nisam rekao da je tu ručna kočnica i nisam spomenuo, dakle, tu se pali auto, tu se gasi. I dalje da vam pokažem ovdje, pokazat ću vam posle menjač, evo sam menjač, i recimo, ajde da vidimo šta imamo ovdje, evo recimo, da, ovo je auto zanimljivo, ajmo da vidimo background, idete tu i recimo ovaj auto ima ono osvjetljenje za noge, čak ima ovdje ambientalno kao osvjetljenje i onda ovdje možete da podešavate koliko će jako to da bude, vidite, znači čak 2004. je to bilo. I to je tu u suštini, imamo navigaciju, mada nema CD-a unutra, ima tu za telefon, da, ajde kad smo već kod telefona, pogledajte ovo, znači ovdje je Audijev original telefon, ovaj fabrički telefon koji inače radi, ali nešto izbacio neku grešku kada se stavi ovdje na njegovom ovaj mestu. I ovaj Audi, ovaj neka Motorola, vidite kao sa znakom Audija, jako dobro to izgleda. I da vam pokažem čas menjač koji je onako dobro, isto kao onom Audiju A8, tu su neke, da kažem, klasične ove pozicije, imamo i sport mod, ima i ovaj kao manualni mod kada se prebace ručno. Da ne zaboravim da spomenem i što se tiče praktičnosti kod ovog automobila, nisam baš previše oduševljen, vidite, on ima jako ograničene male ove džepove, pregradice, na centralnoj konzoli samo, oho, neke parice, samo za jedan, ovaj kao jedan cup holder, mada imamo ovdje ispod naslona, mada mora da se digne naslon, i ovdje ovo je zanimljivo, pogledajte, mislim, ja nisam znao čisto nešto da se izmislili, ajde, klikne se i spusti se ova kaseta, onako lepo je, vidite što je dobro, kako stavite, ona tu stoji, ovo nisam vidio, obično ima 2-3 pozicije. Ja vam pokažem i šiber, ovaj solarni šiber, ali može da posluži ovako kao klasičan. Evo da ga zatvorimo. Preko ovog prekidača sve radi. Evo možemo i da ga otvorimo opet. Malo ga zezamo sada. Pokvari nemanja ako možeš, tako je, tako je. Ne znam koliko ste mi čuli zbog vetra, ali rekao sam da se pozadije uglavnom ok sedi, da nije loše, ali pošto sam prošle nedelje baš testirao BMW E60, meni bolji utisak ostavila klupa, zadnja klupa u tom autu, dosta bolje odmeren ovaj nagib, naslon, dosta se udobnije, bolje sedi, više odgovara taj položaj samom telu, tako da veliki plus ide za model E60, a verujem, dobro, kažem, malo je kruće ovdje, malo tvrđe, nije toliko prijatno, ali verujem da su vlasnici ovakvog automobila isto i kao vlasnici BMW E60 dosta vremena provodili na zadnjoj klupi, čisto da provere ovaj udobnost ove zadnje klupe, da znaju ljudi kakav im je auto, jel tako, čak i amortizeri se najbolje provjeravaju sa ove zadnje klupe, plus, dobro, šalimo se malo, ali imamo čak i grejače sedišta ako je hladno dok se provjeravaju amortizeri zadnja klupa, pa se uključuje ovaj grejači za zadnje sedišta. Evo vidite, imamo u 5 čak nivo, 6, oho, ovo je nešto novo, imamo dva ventilacijona otvora, imamo čak i ovdje ventilacijone otvore, ovo mi se mnogo sviđa kad vidim u nekom autu, pa sića me baš na neke skupe automobile, ovaj auto jeste. Zaboravio sam prije da kažem da ovaj auto ima u ovom paketu opreme Boss ozvučenje, dobar je zvuk, a imamo i ovdje podizače i imamo ovu kao peljaru. I to je to, da, nisam pokazao još sam naslon koji je onako veliki, masivan, za dvije osobe mogu da stavi ruku, otvara se, tu je prva
pomoć, a imamo i, samo da vidimo kako veše, imamo i dva kao cup holdera, tako da je pozadi bolje to ovaj rešeno određeno nego napred. I da vidimo kakav je prtljažnik u ovom Audiju, evo da pokažem da može da se otvori preko ključa, zadrži se ovdje i podižu se vrata prtljažnika. 545 litara, veliki prostor, ovdje može dosta toga da stane, više nego kod BMW E60, doduše BMW E60 je 520 litara, a da vam pokažem ovdje što ima ovdje, znači niz, čitav niz nekih spravica, tu je znači za navigaciju, CD šaržer i još dosta toga, prava jedna tuz elektroskalamerija. I evo me za upravljačem ovog fantastičnog automobila, jako mi raduje što ispod haube imam 3000 kubika, 225 konjskih snaga, V6 motor, 6 cilindara u V rasporedu, ostvaruje brutalno dobrih 400 Nm pri samo 1450 obrataja. To sve omogućava da do stotke dostigne za oko 7,3 sekunde i ostvari maksimalnih 243 km. Tako fabrika kaže, mada on može sigurno i 250. I hajde da vidimo kako ide ovaj Audi, evo menjač je u sport režimu sa nekih 30 na sat, evo sa 2000 obrataja, pun gaz. Pogledajte ovo, pogledajte kazaljku. To je stotka već, ajde nećemo previše stoje, ja ne bi skidao nogu sa gaza, ajde neću da preterujem, dosta Nemanja. Ovo je quattro pogon, imate osjećaj da u svakom trenutku maksimalno vladate automobilom jer pruža takvu stabilnost. Upravljač je dosta onako mekan, mada kako idete brže sve postaje teži, ali je dosta, da kažem, lakši u odnosu na BMW E60, mada je on bio u M paketu i malo je, da kažem, ispušten i tvrđi. Također menjač fantastičan, gotovo, ne ode, evo ga kickdown, gotovo, ujebo. Gotovo da ne osjećate promjene stepena prenosa, dosta bolje, opet ajde ja sad uporedim sa BMW-om jer sam ga prošle najde baš testirao i onako najsveži mi je, ali dosta bolji menjač, eto to moram da kažem, ono su na onaj menjač u modelu E60. Možda će ispustiti da se ponavljam, ali kao što sam rekao i za BMW E60, ovo je i ovaj Audi je jako moćan auto, brutalan, skroz je drugačiji osjećaj, voziti ga, pogledajte ovo. Pa da, ovo nije normalno, evo to. Sada je u sportovom modu, ali ide čoveče. Moćan auto, brutalan auto, skroz drugačije osjećaj voziti ga nego, ne znam, sad nekog jednog mog Golfa 6, nebo i zemlja su jako i Golf, da kažem generacijski mlađi. I jako mi iznenadio, isto kao BMW E60 i ovaj Audi A6, iznenadio me, nisam očekivao ovoliko. Slični, jako sličan automobili, mada onaj E60 koji sam testirao u M paketu opreme, malo je tvrđi, više je sportski nastrojen, ovaj A6 je onako, da kažem za nijansu, smireniji, civilizovaniji, onako više, onako, dugo prugaš, da kažem, za neka duža putovanja da se zavalite i da ne osjetite, ne znam, 1000 km ako pređete. Evo da vidite kako sa niskih obrtaja ubrzava ovaj Audi, on već na 1500 obrtaja ima oko 400 Nm, a pun gaz, pogledajte ovo, kick down. I nema kraja, to on može da ide, znači, nego ajde da ne preterujemo i mi previše, da ovaj neka ne dođe. Toliko brz auto, imam osjećaj da se kazaljka mnogo brže mnogo brže puni, mnogo brže se pomera nego što ja to osjećam u auto, zato što je auto nije u S-line, nije kao onaj BMW da je M Sport, da je spušten malo, da je tvrđi, dosta je to, očuvana je ta, da kažem, udobnost i ušuškanost ovih putnika, ali je brzina tu, tako da neće vas izdati ni u jednom preticanju. Što se tiče potrošnje, da li opšte je potrebno spominjati potrošnju kod 3.0 TDI motora, ali hajde, fabrika po gradu deklariše nekih 11,7, to je u praksi za oko litar, boga mi, i više, zavisi kako se vozi na otvoreno, fabrika deklariše 6,5, a može ta potrošnja, kaže vlasnik, kako se vozi na nekih 80-90, a ako ga vozite nekih 130-140 na autoputu, trošit će vam nekih 7,5 litara, što nije puno.
Dalje, što se tiče održavanja, recimo u ovaj motor ide 8,25 litara ulja. Dakle, samo za ulje vam treba sigurno nekih 80-90 evra plus filter i sve ostalo. Tako da mali servis barem jedno 150 evra. Velik servis, ovaj auto ima lanac, ne treba pun veliki servis. A što se tiče nekih mana, eto da kažem, ovaj General 3.0 TDI motor jako se dobro pokazuje. Nema nekih većih mana. Oni 2.0 TDI koji je možda malo slab za ovoliki auto, on ima malo problema i sa uljnom pumpom i sa hidropodizačima i nekim drugim stvarima. A ovaj 3.0 TDI, eto, može da se spomene recimo neki zatezač lanca koji zna nekada zeza, pa mora ceo motor da se izvadi da bi se to sredilo. Ali ono što sam pričao i što uvijek kažem jeste da ovaj auto nije za nekog ko sad u džepu ima, ne znam, 7-8 hiljada evra i hoće da kupi ovaj auto. Inače, ovaj auto košta tu nekih 7-8 hiljada, zavisi od motora, opreme i opšte stanja. I nije to za neko ko ima toliko para. Ovo je auto za neko ko ima malo više para, pa onda kupi ovaj auto i može poslije da podnese i skuplju registraciju, i skuplju potrošnju, i malo skuplje održavanje, jer ovaj auto šta god vam se nešto pokvari ili treba nešto da se popravi, zameni, košta malo više nego, recimo, nije malo više, nego dosta više nego odnosno nekog, ne znam, Clija ili Corsu. Evo, baš sada pričam sa vlasnikom, ovaj auto ima dva lica, možete da ga vozite opušteno, da uživate u vožnji, da ne žurite, a opet kad hoćete da ga stisnete, on će vam pružiti malte ne sve čari brze vožnje, neće vas izneveriti ni u jednom preticanju. Vidite šta radi kad se stisne gaz do kraja i kad odradi kickdown. Uje, gledam. Stotka. I to bi bilo to za test ovog automobila. Jako mi se svidao ovaj auto, iznenadio me isto kao BMW E60. Jeste auto star 13 godina, ali ljudi, ja bih potpisao da vozim ovaj auto naredni 10 godina. Meni lično ne treba ništa bolje, samo da ide ovako i da je ovako udoban i da pruža ovakav osjećaj. Pogledajte. Vidimo se do nekog narednog klipa uskoro. Pozdrav!